Ćao ljudi, ja sam Mamar i dobrodošli u još jedan moj klip. Znači, danas smo igrali na NCSG, znači na mapi Holiday Resort. Ovo je post komentari sa facecamom. Tako da, igrali smo ovdje na Holiday Resort, išli smo na ruti, znači South. Igrao sam tu sa Zah 890 Liga Banks i sa William Baker, znači on se mi malo pomogli da bolje igram, ali tako? Tako da, šta sam ti još da vam pričam, uglavnom znači odigrali smo dobro ovu partiju i na neki način smo ono zajedno igrali, nismo se odvajali ili slično tako. Dosta smo likova ubili zato što stvarno na NCSG se ne može igrati bez tima, to je rijetko ko pobjedi, tako da ono igramo ovih dana sa timom, znači napravili smo neki clan war pa smo se prijavili da igramo zajedno tako. Pošto stvarno, na MCG ne možete igrati znači bez nekog tima, pošto to haksuje, to leti, to Red Bull, znači tu su Red Bullaši, ko što ja nazivam, znači Red Bullaš, to leti, ne. Tako da ljudi, evo smo se malo kao stekovali, nešto ovako, onako. Uglavnom znači, nisam planirao da snim na MCG-u, ali sinoć smo kao ono počeli igrati, rekao hajde snim, znate. I onda smo, kaže Zah, to jest Banks, kaže haj snimi klip, znaš ono, pa poslije na YouTube, nećem umrit. I onda sam ja rekao odlučio, haj da snimim klip, pa rekao šta bude, nek bude. Uglavnom, znači nisam htio live komentari, ali bi htio, znači stavit live komentari, ali je bilo kasno pa nisam mogao. Tako da, evo sad, znači snimamo taj push komentari, ili tako. Odlučio sam da stavim i facecam, zato što nekako facecam je dobro da stavim na Minecraftu i ono da vidite neki moj izraz lica, kako ja pričam i tako dalje. Uglavnom, znači bit će još MCSG klipova, to jest ovoga. Evo sam se malo bio sjebu, znači bilo me zalagalo, tako da, kako se zove, bio sam ovdje ubio, to jest ubio lika. Uglavnom, znači ljudi, dobro smo se bili stekovali i to je bilo okej, tako da, dosta smo likova ubili, bilo je tu haksera naravno, tako da igrali smo, prije ove smo znači igrali jednu rundu i bila su dva haksera, znači ja i Banks smo igrali i bukvalno su bila dva haksera, nismo mogli nikako, znači on je bio letio. Tako da ja sam bio jednog haksera riješio, znači bio sam last hit, znači last hit sam bio, pola srca mi ostalo, haksera sam riješio. Tako da, to je bilo ekstra stvarno, ali nisam snimio uglavnom. I što sam ti još da vam kažem ljudi, znači hvala svima na lijepim komentarima, podršci, lajkovima, subscriberima, nebitno uglavnom, znači stvarno sad napredujemo i ja mislim da ćemo doći do velike cifre, znači doći ćemo do velike cifre uglavnom, znači volio bi sad da dođemo do velike cifre, do jedno 5 do 10 hiljada subscribera, to mi je neki sad cilj. To jeste kako zove, tako da ono, volim tu da dođem i onda kad dođemo tu bit će svega, znači ja ću svega da organizujem, znači bit će sve bolje, uvo sam mogao da pane i to dobro. Uglavnom znači ja ću tu sve da organizujem, da nešto pravim, možda napravim čak neki skup, ali to će bit ono, znate, tako da, kako se zove, ja mislim da sam ovdje bio failo, znači tu sam bio failo malo. Uglavnom, znači, šta da vam pričam. Što se tiče, znači, Facebook stranice i YouTube kanala i šta znam, znači, Facebook stranica je malo aktivna, znači, ja bi zamolio vas i da lajkajte Facebook stranicu. Bože, znači, da lajkajte Facebook stranicu, zašto? Zato što na neki način, kad vi lajkite Facebook stranicu, vi, kako se zove, možete da pratite moje postove ili tako dalje, znate. A kad ne lajkujete Facebook stranicu, znači to ga niste ni lajkovali, znači ono, dođete na klip samo zato što sam ja širio na, kako se zove, grupama ili tako. Ovo sam, znači, bilo ovog našeg teammatea pa smo htjeli da timujemo, sad sam ja ovo tražio, onaj tier 2, ovdje, znači uvijek tu zabrljam, ali uglavnom nije bila neka tier 2-ca. Evo sam njemu dao stvari neke, što se tiče teksture, znači nemojte me pitati ni za kakve teksture, Minecraft premium accountove,
reklame i šta znam, znači to ne dajem uglavnom, to ne dajem ni reklame, ništa znači, pošto ne volim to da dajem, ja ne znam ko će, znači ja ne vjerujem nikome ko će ovaj danas ili sutra prestati sa snimat, pošto ima takvi ljudi, dadneš im reklamu, oni prestanu znači snimat, bukvalno, tu sam lika riješio. I ovaj, to mi je malo krivo, znate, pošto sam ja već jednom liku bio dao reklamu i on je, brate, onaj, ono, nafuro se, kao dobio jedno 100 subscribera od mene, i nafuro se bio i odlučio kao da, kako se zove, prestane sa snimanjem, kao mrskom u ovo, ono, i ja tu, brate, on isfuro se, ili tako, rekao, dao njemu reklamu, a vamo, brate, prestane snimanje. Znači, ovdje Banksu je znači, stao onaj space, nije mogao da izađe nikako, tu smo se znači svi ismijali, znači nije mogao onaj space da radi, pa smo se tu ismijali i onda mu je na kraju proradio, vidite, znači izašao je, tu smo se bili ismijali. Uglavnom ljudi, znači stvarno bila dobra partija i namjeravam znači još snimat svaki klipos, naravno sa teammateom, pošto ne želim, znači ne mogu snimit bukvalno ja sam, pošto stvarno je teško, hakseri su nenormalni i ovako kad igramo sa teammateom jedva nekako ljubim haksere, znači jedva ljubim haksere, pošto ono stvarno su brate bože sa, ja se tu cijepu malo. Uglavnom stvarno su bože sačuvaj i ne može se snimit bukvalno. Jedino Nugato i ovi ne znam kako mogu snimiti, ali ja stvarno ne mogu snimiti, znači ne mogu snimiti epizode. Tako da ljudi, ovdje ostalo još, znači 8 igrača bilo ostalo, to jeste ostalo još 5, tako da dva tima smo sad riješili bili, znači ovdje sam trebao da kraftijem Diamond Sword, ali nije bio. Ovo sam njemu dao Iron Sword i ovo sam malo sjepio koji sam ja kretin, bože. Ovo koji sam ovdje bio kretin, sine, bože, sapuva. Uglavnom, tamo je bilo dva tim, znači ono su bili Turkum, znači Turkum su bili ono, tu sam lika pukao sa bolom i onda smo i čekali, naravno, znači čekali smo i kako se zove, nisam htjel da napadamo, pošto ovaj kako se zove. Rekao je Bank kao nemoj napadati, čekaj, nemoj da napadaš. Tako da ovaj, kako se zove, tu sam čekao. Ovo sam napisao ovaj, nešto malo smiješno, ali uglavnom ono, ekstra je bilo sve. Samo mi je malo krivo što, kako se zove, što bi malo bilo lagalo, pa ono malo je bilo problem. Ali uglavnom znači što se tiče mapi sve ono, dobro smo se stekovali, uzeli smo dobre stvari, to je bitno, tako? Uj, brate, nešto se izjeva stvarno, onaj, sad sam bio ustao, rekao, ajde snim klip. Uglavnom znači, ljudi moji, ja mislim da je bilo to za i klip. Znači, evo smo malo timere kao ženjali ovdje, uglavnom znači ja sam ubio oba dvojicu dok su ovi meni pomogli. Evo ovo smo znači krenuli i Zah je uzeo brod, znači Zah je uzeo brod i kako se zove krenuo ka njima, znate, on je uzeo sad brod i ošao tamo i kako se zove, ja se malo isfuro. Uzeo je brod, znači krenuo prema njima tamo pa je došao i onda smo mi preko vode, vidite znači ovi su sad krenuli, onda sam ja tu bow spamu njih, znači on su sad krenuli nazad, Zah je tamo došao sa strani i ovoga sam bow spamu malo, promišljio sam sve hitove, uglavnom znači ja sam tu skočio, ovaj njega pukao i onda sam jurio ovoga i ovoga sam mu, ovaj je bio last hit, tako da ovaj, to uglavnom znači bio dva hita sam da se pukne. Tako da imao neke stvari, imao je full iron, uglavnom to jest imao je bootske pa sam ja bio full iron. Uglavnom ovo je bila dobra runda i dobro smo ovi likove namazali, pošto ovi likove su bili neki Turkom, no hacks. Ne znam kako Turko može biti no hacks, to mi je samo bilo ovaj pitanje. Ovo sam mogao da, jo, tu sam izbacio Golding slučajno.
Uglavnom, znači, na SCG sam se vratio tek juče i stvarno nisam ga odavno igrao, znači nisam ga odavno igrao i ono, tamo je jedan lik bio pa smo krenuli na njega. Uglavnom, znači, on je rekao kao tamo je jedan lik i onda smo mi krenuli. Uglavnom, znači, na SCG sam se vratio od petka i nisam ga odavno igrao, znači nisam ga igrao ima i haha. Uglavnom, znači, šta sam ti da pričam, znači to je bio lik full iron, full iron, pa smo ga tu lovili, ganjali, znači stvarno bilo je teško da ga ubijemo i na kraju sam ga ja ubio. Evo sam upao FNS, ne znam kako sam upao, tu sam mu dao dva hita, ovaj mu je dao hit, tu sam promrzio sve bu, šatove, tako da, ganjali smo ga stvarno, ovo je bio stvarno dobar igrač, vidi se po njemu, znači dobar igrač. Vidi se, znači po njemu, ovo sam mu dao dva hita i ovo sam opet ušao FNS i ovo sam promašio sve hitove, to mi je malo krivo, znači tu sam sve promašio, pošto ne znam dobro sa ovim bovom, znači malo nešto znam i tu sam se zeznuo malo, uglavnom znači bilo je napito sve i vidite, znači ja sam bio kraj njega, ja nisam znao da je on to, znači stvarno koliko je bila napita situacija nisam ni vidio da je on to, ovo sam ga znači ubio, last hit je bio. I kako se zove, tu smo izašli, onda smo ostali nas trojica samo. Čekali smo deathmatch naravno i tu sam malo duplirao i tako dalje. I tako to, uglavnom znači ljudi, bacio sam iron tu, bacio sve, znači ne treba. Šta vam pričam joj? Uglavnom, znači ljudi, to je bilo to, ja mislim, za ovaj epizod, eto, čekamo još deathmatch. Uglavnom, znači, ovo je full, znači, klip, nećemo ništa isjeći, znači, što se tiče ovoga, znači, idemo do kraja. E, sad smo se odvratili na spawn, znači, vratili smo se tu na spawn i čekali deathmatch, naravno, on su se fightali, ja sam bio Diamond Sword i nisam tu stigao crafted. Znači ja sam bio Diamond Sword, on je bio Iron Sword, pošto je on tako htio. Pošto on je htio da uzme Diamond Sword kao zna sa Iron Swordom, tako da naj. Ja sam htio fair, ali on je htio, kaže, hajde ti budi Diamond Sword, nema veze, uglavnom ja sam rekao, haj, okej. I ja sam tu craftao Diamond Sword, da on ima malo strela. I ljudi moji, stvarno ova partija bila ekstra, no. Prvo smo se ekstra ismijali sve tu, uglavnom znači ekstra ispala partija i tako dalje, uglavnom znači tu sam ja čekao da oni završe, ovdje mene slučajno pogodio, znači čekao sam da ovi završe, oni su tu završili, naravno Zah je ubio lika, ufati u kombo, on se malo tu healo i onda smo mi krenili, uglavnom znači on je meni rekao, ja sam pitao njega ovdje, hoću li Diamond Sword ili Iron, kaže on, hajde Diamond. I onda sam ja, kako se zove, pristao na to, hajde, neko što da ne. Ako hoćeš, hoćeš, ako neš, neš, jel tako? I onda se on tu nahilo, onda sam ja krenuo na njega. I onda je tu sve završilo. Ovo smo se malo ganjali, uglavnom, i ja mislim da je to za ovu epizodu. To je bilo to ljudi za ovu epizodu, znači tu sam ga ubio, haman ga FNS-u, eto ga FNS-u sam ga ufatio kombo i to je bilo to ljudi za ovu epizodu, nadam se da vam se svidjela, ako vam se svidjela ostavite like, sub, comment, pretplatite se na moj kanal, postavite Facebook stranicu, to je bilo to, čao!